Majke, da vide poslije. Ogi, svi mi da vide kako je zvezda najviše. Ja da prođem ja kao. Gdje moj grad? Znači, svake godine u sve skupljem automobilu dolaze. Sad se ljudi pitaju odakle ti pare, je li to rentiran auto ili je tvoj auto? Puni su džepovi para. Ajde, možeš da izvadiš da vidimo koliko ima. Pa ima koliko hoćeš, nebitno, novac je. Prošle godine bilo za jedan stan u Beogradu. Pa dobro, sad je malo manje, istrošili smo se, ali dobro, novac je samo potrošen. Potrošen sredstvo. Znači, stočio si se na Majinu Kaljinu, vidjeli smo da je ona preko 4000 evra. Pa dobro, svako želi da svom detetu sve najlepše, ja želim da je usrećim danas i da izađe tatina princeza kao pobednica i da stavimo šlag na tortu. Ipak je ona Pinkovo dete, šesta sezona kako je ovde, tako da je ove godine, ja mislim, zaslužili da ponese ikonu. Znači, šta misliš, je ovo njeno najbolje učešće do sada? Pa, zato je dva prvi put kad se pojavila, ali ja mislim da je ove godine jedna od boljih. Videla sam još da se izjavio, kako se zove za Informer, da nije samo Kaljinu 4000 evra dobila, nego da ima specijalno iznenađenje. Šta je to iznenađenje? Ba, to ćete vidjeti na kraju finalne večeri. Dobro, se to je ne poklonu tatici. Znači, neki ključevi od stana jer je auto dobila. Ili je možda ovaj automobil za njegov? I auto i stan sve će dobio tati. Samo da bude srećna i zadovoljna i bit će sve najbolje mogućim redom. Kako komentariš Stanislava? Pa dobro, ne bih komentarišći, ipak to je zatvoreni prostor, da je dečko je prvi put u tom realitiju, možda je nešto i pogrešio, možda nije, ne bi tako da sudi čovjek koga ne poznate. A šta misliš u spoljnom svetu, da li će njih dvoje nastaviti neku priču? Pa, ne znam, Maja ima 28 godina, tako da ja ne mogu da upravljam njenim životom. Svako bira svoju sreću, ako je odgovaran, ja i želim sve najbolje, ako ne, tamo je zatvoren prostor, znate, to učini svoje. Ipak ona je dugi niz godina, je 6 godina kako je već u realitiju, to nimalo nije lako, tako da... A da li bi voleo da joj, da ti Stanislav u stvari bude zet? Ne znam, koga mi ćerka dovede, to mene ne zanima. Baš da želim samo moje dete bude sretno. Nedavno je izjavila da će ovo biti posljednje njemu učešću u realitiju, šta već smatrate? Pa ja bih želio da bude posljednje, ipak dugi niz godina. Ja izlazim, vidite, mene po noćnim klubovima svuda me ima, a moje dete je zatvoreno u 4 zida. Ipak ovo je prelep moj imanje i sve je to super, ali ipak ona je dugi niz godina. Njene drugarice već imaju decu po 5-6 godina, a Maja ovde zabavljena. Dobro, Maja je stvarno i ove godine bila zapažena i odigrala je glavnu ulogu, što bi se rekao. Pa znate šta, svi ste me pitali kada će Maja u realiti, kako je nimalo velike, što kaže, tek su se razigravali i novi učesnici još nisu bili aktivni toliko, tako da je Maja okrenula igricu u sasvim drugom pravcu kada je ušla. Da li nešto zameraš u ovoj sezoni realiti još što je uradila? Pa znate šta, Maja smo svi očekivali šta sam sve doživeo, tako da ne, šta, ako imala jednu scenu ljubavno... Bila je mirna Maja, pa dobro, ona je sazrela, ipak ona više nije klinka od 21. Šta probudiš u njoj, ona je takva. Kao i mi svi. Ako mi si dobar prema meni, ja ću biti još bolji prema tebi. Da li će možda doći do zamjena uloga pa da ti uđeš u realiti? Pa ja sam trebao da uđem, ali vidjet ćemo, nikad se ne znam. Nikad se ne znam. Jer imaš iskustva sa tim? Pa znači, ja sam više baš kod vas u medijima nego oni svi. Pa pitam sa mužom krava da li imaš iskustva? A sa mužom krava? Pa dobro, ja sve znam. Ja sam imao baku na selu, ja imam kuću u Belom Potoku. Ja se sve te poljoprivredne stvari razumem. Maja snašla na farmu? Ne znam, to ne znam. Tako je, kako je bilo ono druženje sa Majom Nikolić? Ja Maju Nikolić znamo kada je Maja imala 16 godina, kada se tek doselila u Beograd i kada je počela peva. Tako da, kad uđeš u neko društvo, bolje ne. Tako da je Maja ušla u pravu ekipu i mnogo je napredovala. A ja sam uvijek bio tu kao njena zaštita, da je slučajno neko nedirana, na slučajno neke neželjene posledice. Ja sam uvijek bio tu uz Maju. Maja je jedna velika umetnica, super pevač i dobar čovjek. Hvala. Veliki pozdrav i idemo do pobjede. Tako je. Prijetno.